hrabrost je biti demokrata. Pozdravite čoveka o čijem radu govore rezultati. Čoveka koji pokazuje da je naša ideja jača od tišine koju pokušavaju da stvore. Pozdravite predsjednika Demokratske stranke, Dragana Đilasa. Zaista svako od nas može da bude ponosan na to što je demokrata i može da bude ponosan što je deo jedne ovakve priče u kojoj sa Demokratskom strankom građani Srbije žele da naprave demokratsku Srbiju. Sve što se dešava u ovoj zemlji poslednje dve godine je zasnovano na laži. Na laži i na obmana. Mnogo toga smo već i sami zaboravili. Jer kad se puno laže, ne može čovjek sve da zapamti. Počelo se obećanjima o poništenju svega što Borko Stefanović potpiše o Kosovu i Metohiji, došlo se znate dobro. Počelo se s pričom o 100 milijardi investicija, kako reče Tomislav Nikolić, pa ga Vučić ispravi, mislio je predsjednik 10 milijardi godišnje. Završili smo na 5% toga. Stigla je nova laž, novo obećanje o kanalu od Dunava do Egejskog mora. Pa bi onda joj dali iz Pančeva mogli bez problema u Grčku na moru. Ali mislim da ćete morati ipak neke suvozemne pravce da koristite još nekoliko stotina godina. Kad je i ta laž prošla, usput smo imali lažnu borbu protiv korupcije i kriminala, hapšenje političkih protivnika, gde neko nas hoće da ubedi da ljudi koji su pošteno radili svoj posao i za koje glasa 50% ljudi su kriminalci. Pa neko od vas hoće da mi kaže da ljudi u Kovačici ne znaju ko je Miroslav Krišan. Gde si Miroslav? Evo dobro. Da oni... Gde Kovačica mi pokažete koliko vas ima. Kako sve to? Dragane, ajde! Hvala Miroslav. Zar vi mislite da ti ljudi ne znaju zašto nekom daju toliki glas? Da ne znaju da li je pošten ili nije pošten. Sve to smo prošli i sa svim ovima čemu su pričali i Vesna, i Zoran, i Bojan. Dobili smo obećanje da će praviti delove za Boeing i Airbus od 1. juna u Zemunu. Od fabrike nema ničega. Danas stižu novo obećanje. I svako novo obećanje je još veće od onog starog. I svako novo obećanje je veća laž. Ali ja mislim da je dovoljno vremena u ovoj zemlji i u našoj priči bilo posvećeno njima. Da mi treba da počnemo da pričamo o Srbiji kako znamo, o Srbiju kako i verujemo i od koje znamo šta ćemo da uradimo. Fenomenalna je vest i priznanje koje je dobio tim Bojana Pajtića od strane Evrope, šta je Vojvodina. I može svako da radi šta god hoće, da pravi kakav god hoće miting u Novom Sadu, da priča šta god hoće, to su rezultati koji se vide. Mi danas treba građanima Srbije da kažemo šta smo mi i šta od Srbije hoćemo da uradimo. A mi smo ono, dragi prijatelji, što piše ovde iza mene, demokratija na staroj adresi. U onoj istoj Demokratskoj stranci napravljenoj pre 24 godine od najboljih i najhrabrijih ljudi u Srbiji. U vreme kad su za to dobijale batine i kad su ljudi hapšeni sa idejom borbe protiv jednoumlja vlasti jednog čoveka, sa idejom borbe za uspostavljanje demokratije u Srbiji. Mi danas, 24 godine kasnije, se borimo da odbranimo tu demokratiju u Srbiji. To je naš posao. Pomenu Vesna one koji su smatrali da je moralno i časno da zbog toga što su manjina odu iz Demokratske stranke na mesec i po dana pred izborom.
slažem se sa Vesninim rečima i da o njima samima njihova dela najviše govori. Za razliku od Vesne, ja im želim dobro zdravlje, ali ovu sreću koju si ti, Vesna, pomenula, ja im ne želim. Jer sreća se u životu zaslužuje. I ne možete da odete iz svoje porodice zbog toga što niste zadovoljni baš mestom koje imate u dnevnoj sobi. Jer ako verujete u nešto, vi se za to borite. Šta je to u šta mi danas verujemo? Verujemo u Srbiju. U Srbiju koju ljudi mogu da naprave u vreme najveće krize, ono što smo mi pravili u Vojvodini i u Beogradu, i u Užicu i u Batočini i mnogim mestima. U Srbiju koja ima šansu da zaista bude najjača ekonomska zemlja u ovom regionu. Ali neće biti takva sa obećanjem od 3 milijarde koje će neko doneti napraviti 2 miliona evra kvadrata. Kako reče Zoran, treba 4000 parking mesta. Možda misli ih napravi u Pančevu, pošto smo tako blizu. Neće. Mi ćemo od Srbije napraviti to. Ako prvo pogledamo šta možemo sami da uradimo i šta možemo da očekujemo da će iz te Evrope doći, ne zato što nas vole, nego što će njima biti interes da ovde stvari bolje funkcionišu. Juče sam bio u Beloj crkvi, u selu koje zove Krušica, i nije mi bio problem da pričam sa 40-50 ljudi, da pričam o poljoprivredi, da slušam njihove probleme, da slušam kako je prošle godine su otkupljivali jabuke za 90 dinara, a ove godine su došli i rekli, evo 14, pa ako hoćeš, hoćeš, ako nećeš, šta ćemo ti mi? Slušam šta oni traže od države Srbije. Ne traže oni da sutra Srbija za njih sve završi. Oni traže da im država omogući da budu zaista njeni punopravni građani. Da sutra, ono što mi predlažemo, napravimo sistem skladišta i hladnjača, gde će oni moći da stave svoje voće, sačekaju najbolje vreme kada će ga prodati. Ono što mi hoćemo, da svaki čovek koji živi u Srbiji može da ode u dom zdravlja i da odvede svoje dete ili ako je on bolestan, dobije osnovnu zdravstvenu zaštitu. A ne da čovjek koji radi u firmi koja nije platila doprinose, mora da juri po toj firmi da će neko se smiluje da uplati doprinose, neko ubi pečat. To mi hoćemo. Hoćemo zemlju koja mora da se zasniva na ulaganju u tri ključne oblasti. Jedno su prehrambena industrija i poljoprivreda. Drugo je energetika i treće je obrazovanje. I to pričamo već godinu dana. I ne pričamo kao ljudi u čim radnim knjižicama nema ništa osim bavljenja politikom. Pričamo ljudi u čim radnim knjižicama jasno stoji šta smo sve u životu radili. I da sve što smo obećali, to smo zaista i uradili. Kako će Srbija da se pokrene? Pa tako što pogledamo da li smo siromašni, jesmo. Da li narod ima male plate? Ima. Da li s tim malim platama može da počne da kupuje da bi onaj što proizvodi imao kome da proda? Ne može. Znači moramo da napravimo zemlju koja će veći broj ljudi da se zaposli i da ima veće plate. Kako to radimo? Pa tako to što pravimo, to ćemo da izvezemo. Gde ćemo da izvezemo? U region, u Evropu i u Rusiju. Šta nam je problem za Evropu i Rusiju? Pa daleko smo na neki način. Naša roba je preskupa. Kako to rešimo? Pa kao što je Turska rešila. Damo subvencije za prevoz tih proizvoda do Evropske unije i Rusije. Pa onda kažemo ljudi, ali možemo železnicom to da izvozimo malo više nego danas ili mnogo više? Pa možemo, naravno. Pa dajemo sredstva železnici koja je već državna. Pa onda kažemo šta nam sad fali? Fale nam vagoni. Pa imamo 4 fabrike vagona. Jer vaše komšije u Smederevu štrajkuju već mesecima je ne radi želoz, u Zrenjaninu šinoz. Evo posla za njih. Pa i oni dobiju posao. Pa svi ti ljudi primaju plate. Pa kad primaju plate, oni odu tu prodavnicu i nešto kupe. Pa taj prodavac ima platu. Pa onaj ko prirodi ima gde da proda. I dobijete jedan lanac ekonomski koji jednostavno se kreće. I vi kao država, što reče Zoran, napravite uslove samo da se brže kreće i bolje. Tako mi izvodimo Srbiju iz krize. Ne pričom o šejku, o milijardama, o Al-Dahri koja je za Boga otišla jer je bila neprijateljsko okruženje da dođe. Pa ko je činio to neprijateljsko okruženje? Ja se toga nešto baš i ne sjećam. Da li nam damo da kupite sve za male pare? Pa ne damo.
Da li smatramo treba da ostane naše što je moguće više? Pa smatramo. Jer zemlja koja proda samu sebe više ne postoji. Ko sprečao Mubadalu da 4 milijarde za fabriku čipova? Pa niko osim što nema 4 milijarde. Sve drugo je. Hoće da dođe ovaj da da 3 milijarde za Beograd na vodi? Ma fenomenalno, samo aj nekih donese. Aj pokaži te 3 milijarde pa da pričamo dalje. Ne, ovo je priča kako mi pokrenemo Srbiju i kako narod počne da živi, kako vide svetlo na kraju tunela. Pre dve godine, budimo iskreni, glasali su ne za njih, nego mnogo i protiv nas. Imali su utisak da žive u tom tunelu i traže svetlo na kraju tog tunela. I videli su neku svetlost i mislili su to je kraj tunela, daj da glasamo za ove. Nije to bio kraj tunela, to je bio voz i ono svetlo na lokomotivi koji ih je pregazio samo kada je došao do njih. I toga su danas građani Srbije i te kako svesni. I zato danas imate ovo što se dešava i na društvenim mrežama i svuda gde mogu slobodno da pokažu da se ne boje. A na ulici, na radnom mestu, kod ovih takozvanih anketara, pa i te kako pokazuju da se boje. Tog straha se oslobađaju 16. marta. Šta će biti sledećih 7 dana? Pa čitat ćete kako naša lista nema ni cenzus na ovim izborima. Čitat ćete kako imamo 5 ili 6% glasova u Srbiji, jer niko živ neće glasa za nas. A onda 16. marta kad dođu pravi rezultati, će svi oni nestati i govoriti nam kako je to bilo tako 20 dana ranije. Pa vi zaista mislite da u Srbiji, u Beogradu i u Vojvodini za demokratsku stranku ne glasa više od 10, 15 ili već koliko procenata ljudi? Pa kad biste došli od tih procenata, znači da ispod Beograda glasa manje od 1%. Pa dajte, budemo ozbiljni ljudi. Dajte da prestanemo s onim obećanjima poput jezde u kampanji da će neki proizvodi poskupiti više od 100%. Tako i nas ubeđuju da niko u Srbiji više ne glasa za demokratsku stranku. A ja vam kažem potpuno iskreno, ja sam ponosan što sam član demokratske stranke, danas ovakve demokratske stranke i ponosan što ste me vi izabrali za predsjednika te stranke. I ne može, ne mogu to što smo mi, nikakvi, ni kuriri, ni informeri, ni ove televizije, ništa to ne može uništiti. Zna ovaj narod jako dobro gde živi i zna jako dobro šta mora da uradi da bi sutra živeo bolje. Demokratija na staroj adresi. To je poruka demokratske stranke. Za to se mi borimo sa konkretnim rešenjima i konkretnim stvarima. Mi se borimo za to da sutra kroz obrazovanje imamo jedan razvojni deo ove zemlje. Ali se borimo i za to da svako dete koji je dobar đak, a roditelji nemaju para, dobije stipendiju od ove države, da završi osnovnu školu, završi srednju školu, dođe do fakulteta. Znate li vi koliko svake godine mi u Srbiji izgubimo nekih novih Tesla i Pupina zato što nema roditelji para da plate, da završe školanje kako treba? To je naš posao. Mi to moramo da omogućimo, nema ko drugi. To će ljudi da prepoznaju. Prepoznaju koja je prava i jedina demokratska stranka. Ne postoje stara i nova. Ima jedna i jedina. U tu jednu se uđe i uz nje svako može da izađe. Ali ideje i to za što se borimo niko sa sobom ne može odnese. Sjajna je stvar što danas su sa nama i naši prijatelji koji su nekada bili demokratska stranka, onda su izašli, zajedno danas sa nama shvataju koliko je važno da se suprotstavimo ovome što se zemlji dešava. Još je sjajnije toliki broj građana koji su članovi ni jedne stranke, koji nam svaki dan daju podršku i kažu napokon je demokratska stranka, ona stranka za koju smo mi pre 15 godina šetali, bili spremni na sve, da rizikujemo maltene i život, da bi se nešto u Srbiji promenilo. Sve nas, koji jesmo demokrate, to mnogo obavezuje. Mnogo nas obavezuje. Da zaista dobijemo tu podršku, da je zavredimo i da sutra, kad je budemo imali, ovu zemlju povedemo na onaj način na koji jedini može da se vodi da ona bude prosperitetna i prava. Zato, naš slogan nije samo sa demokratskom, odnosno naše ime liste sa demokratskom strankom za demokratsku Srbiju. Ispred toga treba da piše građani Srbije sa demokratskom strankom za demokratsku Srbiju, a bit će ih, verujte mi, toliki broj da posle 16. marta ćemo morati mnogo da zasučemo rukave i da zaista počnemo da radimo, da od cele Srbije napravimo ono što smo nekim delovima uspeli da uradimo. Očekujem vašu podršku. Očekujem podršku građana Srbije i imam ogromno
verovanje u to da na ovim izborima napravimo takav rezultat koji će biti pobjeda ne za nas, nego pobjeda za celu Srbiju. Da ove zauvek pošaljemo istoriju, preuzmemo sve ovoj zemlji i od nje napravimo pravo, dobro, pristojno mesto da živimo. Puno vam hvala za ovo dan. Thank you.